Miki, jel svako jutro kad se izgubi isto, kad si na velikom takmičenju? Pa, nažalost, jeste. Sigurno da je svima nama jako teško zbog jučerašnjeg poraza. Šta je tu je, i dalje imamo šansu, ali eto da kažem, loše je što ne zavisimo više sami od sebe i što i posle, nadam se, pobede protiv Crne Gore sa dva ili više golova razlike, moramo da strepimo i da čekamo. To je jedan jako, da kažem, nezgodan osjećaj, ali opet ja verujem u Boga i nadam se da će nam se vratiti kao što nam se vratilo na prvenstvu u Hrvatskoj 2018. Crna Gora, šta misliš što je reprezentacija, znaš je vrlo dobro, igrali ste i sve što neki drugari. Šta su im najbolje karakteristike? Oni su igrali dobro ovaj turnir, iako su već sad spakovani, ali... Pa jesu, jedna jako kvalitetna reprezentacija, skoro cela prva postava im igra u Bundesligi, što dovoljno govori o kvalitetu crnogorske reprezentacije. Imaju odličnog golmana koji brani stvarno odlično na ovom prvenstvu i fajterska ekipa koja nikad ne odustaje. Juče su gubili 5 razlike, 6 od Islanda i vratili su se odmah jer nisu odustali ni jednog trenutka i sigurno da su mnogo dobili povratkom Vuka Borozana, tu i mali Arsenije Dragašević kojeg bih takođe jako pohvalio, tako da ekipa puna potencijala i kvaliteta i biće sigurno jedna teška utakmica, ali ja se nadam da smo mi dovoljno pametni i da smo dovoljno iskusni da znamo važnost ove utakmice, jer mi imamo i dalje šansu, što naravno da Crna Gora takođe će igrati da nas pobedi, jer zbog baraža za svetsko prvenstvo sigurno će imati to u glavi, ali kažem, mislim da smo spremni da se izdignemo iz ove teške situacije i da pobedimo sutra i da, eto, da se nadamo da će Mađarska pobediti Islandu. Zavisi ništa od nas, ali šta na terenu mora da se radi da bi se savladali Crnogorci, jer će to biti drugačiju utakmicu u odnosu na ove prethodne dve. Ta utakmica ima i svoju specifičnu konotaciju, to je derbi sam po sebi, makar se ne igralo za bodove. Jeste, pa sigurno da mi ćemo morati da odigramo mnogo bolje napad nego što smo igrali juče protiv Mađarske. Jednostavno smatram da nismo ulazili 100% u duele, nismo napadali 100%, nismo ispoštovali dogovor o kojem smo već pričali na treninzima pre utakmice, tako da sigurno da ćemo morati da odigramo mnogo bolje u napadu, jer takođe kao i Mađarska, Crna Gora ima korpulentne momke u odbrani, fajtere koji se bore i ako budemo igrali kao juče, sigurno da ćemo imati velikih problema. Što se tiče naše obrane, mislim da će nam biti lakše da branimo, zato što juče smo igrali smo protiv čoveka koji je odigrao možda najbolju utakmicu u karijeri, stvarno juče Bence Banhidi pokazao vrhunski kvalitet, nažalost protiv nas, ali uz sav respekt koji imam i poštovanje prema Grboviću i Vuku Lazoviću, smatram da će nam biti mnogo lakše da zatvorimo crtu Crne Gore nego što smo to radili juče. Tako da treba da se spremimo što bolje, da verujemo, jer ako ne budemo verovali, ako ne budemo ušli 100% u utakmicu, bit će jako teško i Crna Gora ne samo što će nas pobediti, nego će nas i prebiti, jer oni će se boriti da pobede kao i svaku utakmicu, oni nikad ne odustaju, nećemo ni mi odustati, nadam se jednoj fair i korektnoj utakmici i nadam se da eto na sutra veče oko 10 sati da će biti sve pozitivno za nas. Hvala ti, nadam se ja. Hvala, Žile.